kod metroa trenutno. Ljudi, obratite pažnju, jer evo šta se dešava. Rupa je ogromna, neobeležena, naravno. Ja ne znam ovo, da li je ovo normalno, da li će neko nekad da preuzme neku... Evo, pogledajte šta se dešava. Ispred je Punto i još jedan auto kojima su gume pocepane, naravno. I felne pokrivljene, evo kaže čovjek. I posle ovog kružnog toka je još jedna žena kojoj su obe felne iskrivljene. Gume pocepane, naravno. Nek neko preduzme nešto. Evo šta se dešava. Kažite mi, je li ovo normalno? I ko je kriv za ovo?